Hajde da vidimo šta vas čeka ispod poklopaca. Ko će biti prvi? Aha, odlično. Julie je pobedila. Šta li će ona dobiti? O, to su zlatne kokice. Izgledaju stvarno cool. Phoebe, ne diraj moju hranu. Ove zlatne kokice su samo za mene. O, to je nerealno ukusno. Oduševljena sam. Ne želim još. Hej, Phoebe, skloni ruke od mojih kokica. Imaš svoju hranu. O, ja sam dobila jeftine kokice. Tu su samo zrna. Prokletstvo. Zašto se smeješ? Jedi svoje skupe kokice i čuti. Joj, boli. Pa dobro, smislit ću nešto. O, ideja. Napravit ću kokice uz pomoć pegle za kosu. Samo treba malo sačekati da se zrno dovoljno zagrije da postane kokica. Sad će. Moram još malo sačekati. Hajde, još malo. I... eto, napravila sam kokicu. Uspjelo je, pogledaj. O, da, niko nije verovao, ali ja sam ipak napravila kokice. Sad ću sve to pretvoriti u kokice. Jo, izgleda da nešto nije u redu. O, ne, Julie sad će pući. Julie, pazi se. Wow, devojke, napravili ste vatrometa kokica. Ali sva zrna su se pretvorila u kokice. Ovo je bila moćna eksplozija. A želite li probati kokice? Izgleda da ne. Dobro, idemo dalje. Da vidimo šta su još pripremili za vas. Oho, kod Julie skup je hamburger sa zlatom, a kod Phoebe opet najjeftiniji hamburger. Hajde, probajte ih. Joj, ova salata izgleda strašno, ali došla mi ideja. Mogu da isečem hamburger od sendviča uz pomoć čaše. Samo treba da stavim sve sastojke na hleb, uzmem čašu i izrežem okrugli hamburger. Gotovo, sad ću probati. Uj, nije postalo bolje. Julie, nemoj da se smeješ, a brže jedi svoj skupi hamburger, inače ću ga samo pojesti. Meni nije teško. O, prelep je. Sigurno je mnogo ukusniji od tvog, Phoebe. Šta je s tvojim zubima? Od zlatne hrane postali su žuti i sjajni. Joj, kako lepo jede. Ko će biti prvi? Hajde, Phoebe. O, super skupi suši. Čarobno. Konačno se i Phoebe posrećilo sa jelom. Zaista, napokon ću moći da probam skupu hranu. Jedva čekam. Izgledaju tako primamljivo. O, blago meni. To je jako ukusno. Hej, Julie, zašto diraš moju hranu? To je samo za mene. Vrati. Hej. Tako je bolje. Ukusno. Bolje skini svoj poklopac i nemoj gledati u moju hranu. A ja ću sama pojesti svi svoje suši. A nije ispalo baš kulturno, ali nema veze. Ups, a nešto mi je na usni. Gotovo, hajde, skidaj svoj poklopac. Šta? To su jeftine suši. I treba ih još ispremiti. O, tačno. Uvek nosim sa sobom samurajski mač mog dede. Naučio me par trikova. Sad ću da ti pokažem. Kija. Eto, brzo sam isekla krastavac i sad ću napraviti sebi suši. U krastavac ću staviti pirirač. Gledaj. Eto, stavljam i uvijam. Nije ništa gore od restoranskih suši. Trebalo bi probati. Phoebe, odmakni se. Konačno mogu da jedem na miru. Baš ukusno. Izvini, ali neću deliti. Veoma mi se dopadaju jeftini suši. Devojke, otvarajte. Wow, Phoebe ima Coca-Colu. Cool. Tako sam srećna. Obožavam kolu. To je najukusnije piće na svijetu. Spremna sam da popijem celu flašu do dna. Fantastično. O, jao, gasovi te pozdravljaju, Julie. Izvini. A šta je ispod tvog poklopca? Sad ćemo vidjeti. Ovo je zlatna mega skupa kola.
Tako sam srećna. Moram što pre da je probam. Ali prvo ću sipati u čašu. Skloni se. O, kako je lepa. Oduševljena sam. Samo malo. Ne. Miris je divan. O, da, ukus je još bolji. Čak mi je jezik postao zlatan. Osjećam gasovi u stomaku. Ups, izvini. Jesu to šljokice? Hvala, Julie. To je bilo zabavno. Sad si mila. Šta će sada biti ispod poklopaca? Hajde da brzo odlučimo ko će biti prvi. Ovo je torta. Cool. Definitivno je jako skupa. Meni treba viljuška i nož da je pojedem. Izvini, Julie, što sam te malo gurnula, ali vidiš li moju tortu? Čim sam je vidjela, prestala sam da primećujem bilo šta drugo oko sebe. Sve misli su mi samo oko ovoj torti. Jedva čekam da je probam. Ovo je divno. Julie, želiš da probaš? Naravno da ne. Neću ti dati. Torta je samo moja. Poješću je celu. Da. Uf. To je to. Prejela sam. A šta je kod mene? Jao, kakva grozna i jeftina torta. Moram je sama da napravim. Dobro, pokušat ću da to nekako izvedem. Stavit ću čokoladu ovdje. Biće ceo sloj čokolade. Gore ide kora. Da, tako je. I ukrasit ću to sve žele medvedićima. Biće jako lepo. Žele mede su tako slatke. Već sam stavila čitav sloj od medvedića. Divno. A višak mogu da pojedem. Dakle, sada sve zatvaram posljednjom korom. Gotovo. Ostaje samo da probam. Veoma lepo miriše. Hoćeš da probaš? Ne? Pa dobro, ja ću sama pojesti sve. To je ukusno. Ko će sada prvi podići poklopac? Phoebe? To je sladoled i kašika. Kako slatko. Odmah moram da probam to. Uzet ću jednu kašiku. To je prelepo. Ekstra. Julie, a šta je ispod tvog poklopca? Sad ćemo saznati. Imam super skupi sladoled. Izgleda čudno. Zašto se puši? I gde je sladoled? Šta? Zar je ovaj maleni sladoled sve što sam dobila? Pa dobro, probat ću. Pa to nije tako loše. Nema više. Jao, Julie je razočarana zbog svog sladoleda. Moram je dati svoj. Julie, hajde da zajedno pojedemo moj sladoled. Zaista? Biću jako srećna. Hajde. Kako je ukusan. Fantastično. Vreme je da vidimo nove slatkiše. Wow, krofna. A šta je kod Julie? Zlatna krofna. Da, Juliina krofna izgleda skuplja od Phoebine. Ali hajde da ih probamo. Ja ću biti prva. Joj, kako boli. Šta? O ne, moj zub. Šta da radim? Ali ipak ću to pojesti. Ajoj. Dobro, ješću svoju krofnu. Tako sjaji. Baš je ukusna. I tako je mekana. Ti sigurno nikad nisi probala ovakvu krofnu. Znam. Moja krofna je bila užasna. Jadna ja. Super. Mogu li ja prva? Hajde. Da li ovo baca šolja? To je smešno. Čudno. Shvatila sam, unutra je ukusan prah. I još 2 plave lizalice dodatno. Treba ih umočiti u taj prah. Jer je tako mnogo ukusnije. Super. Pitam se kakav ukus ima druga lizalica. Moram probati. Kiselo, ali mi se sviđa. Blago, Phoebe. I ja želim da probam. Imaš svoje slatkiše? Tačno. Da vidimo šta sam dobila. Ovo je bomba. Tako volim plavu hranu. Posebno slatke gele i žele. A ove bombone su ekstra. Pogledaj koliko su dobre.
Samo ih treba preliti jelom i mogu ih probati. O, baš lepo. Jedva čekam da probam. Divno. O, i ja želim da prelijem svoju lizalicu. Suzy, možeš li mi dati malo tvog jela? Dobro. A onda ti meni daj svoj prah. Dogovoreno. Hajde da ga ja sipam na tvoj slatkiš. Hvala. Ej, da nisi zaboravila nešto? Da, naravno, izvoli. Sa ovim jelom će ti biti mnogo ukusnije. Wow, baš lepo od tebe. Živeli? O, baš ukusno. Slažem se. To je veoma slatko i kiselo istovremeno. Fantastično. Svaka nam čast. O, sad nam je jezik plav. To je smešno. Koja od nas će biti prva? Hajde ovako da odlučimo. U redu, kamen, papir, makaze. Pobedila sam. O, imam žele u ogromnom špricu. Cool. Baš lepo. I ukusno. Blago meni. Super. O, pogledaj, tu su i pucketove bombone. Zanimljivo. A nikada ih nisam probala. Vidi, one sjaje i pucaju direktno na mom jeziku. Ekstra, Phoebe. O, želim da ih probam sa žaleom. Sigurna sam da će to biti jako dobro. Hajde, sada ti. Sa zadovoljstvom. O ne, dobila sam smrdljivi komad sira. Izgleda da je to plavi sir. Nije mi dobro. Jadna Suzy, moram joj odmah pomoći. Kladim se da jedan ubod mog slatkog jela odmah će je povratiti u život. O. Hvala, Phoebe. Osjećam se bolje. A šta ćemo s sirom? Nema šanse. Izvini, ali morat ćeš da ga pojedeš. Dobro. Uj. Moje saučešće, Suzy. Hajde, možeš ti to? Wow, super! Imali smo sreće? Da, tako je. Ha, baci kocku. Dobila sam plavi žele za usne. Sad je pravo vreme da ih našminkam. Baš je sladak. Sviđa mi se. O, to je zaista lepo. O, imam još šarene konfete. Mogu plesati uz ovo, ali bolje ipak ukrasiti uste. Jako sam oduševljena. Sad je tvoj red. Super. O, vidi, imam žele oko. Kuku. Ha, fora. Da, a šta ako pospem moje oko ovim prahom? Pitam se kakav će biti ukus. Sad ću saznati. Wow, to je sjajna ideja. O, kako je mekano. Fantastično. Tu je čak i slatki sok u slomčici. Ekstra. A, bilo je cool. Čekaj, sad je more da otvaram. Izvinjavam se. Obožavam lizalice. O, čekajte. Šta je to unutra? A? To je smešno. A šta je kod mene? Jo, to je bomba. A, mamice, kako strašno. Hoće li eksplodirati? Pa to je bombona. Sva sam se naježila. A, dobro, probat ću je. Dobro, bila si u pravu. Naravno, moraš je poprskati usta. O, tačno, hvala. Joj, kako kiselo. A imaš takvo smešno lice. Želim još. A mogu li ja isto? Ne. A, baš si pohlepna. Ja sam joj pomogla ona. Ej, u čemu je stvar? Zar je to sve? Šteta? A neko previše jede. Mislila sam da će biti više. A šta je ovo? A, u pomoć! Sad će pući. A, to je bombona. Jao. Hajde, Suzy. O ne, potpuno sam zaboravila na svoju groznu lizalicu. Mamice,
U stvari, čekajte, ovo je ukusno. Sviđa mi se. Ja, odvratno. O ne, nešto se miče u mojim ustima. Uj, kako gadno. A jesi zaboravila na ove lizalice? O ne. Čekaj, ideja. Bibi, hoćeš da ti pokažem trik? Pogledaj. 1, 2, 3, bum! Nestali su. Kakav lep sladoled. Jao, opet. Dosta je bilo. Super, Suzy. Hej, devojke, jesu ovo vaše lizalice? Recite mi. To su Suzyne bombone? Ne, nemoj. Eto. Trik nije uspeo, jel da? Puštam te. A ja tebe. O, hvala. Ja sam dobila sok, sjajno. Tako sam žedna, jedva čekam da ga probam. O, da, izgleda divno. Blago tebi. Za tebe, drugarice. Ukusno. Čekaj malo. Izgleda da je ova čaša jestiva. Tačno, to je žele. Wow, a mogu sad ja? Naravno. O, i ja sam imala sreće. Obožavam ove želene bombone. Tako su plave i slatke. Oduševljena sam. A da li vi volite plavu hranu? Ako da, pritisnite zvonce. Hej, Suzy, treba mi slamčica da pijem sok iz čašice. A možeš mi dati jednu bombonu? Nema šanse. Cicio? O, šta je ovo? Gde? Poverovala si? Ukrala si moj slatkiš. Izvini, ali veoma mi je potrebna slamčica. To nije fair. Ma daj, nemoj se ljutiti. Hoćeš da i ja tebe častim? Hajde, onda će biti pošteno. Ukusno. Obožavam plavu hranu.